Pozdrav svima i dobrodošli u šestu epizodu podcasta Uručenje. I u ovoj epizodi potrudili smo se da nađemo što zanimljivijeg sagovornika i nekoga koji je i danas u košarkaškom svetu doduše na nešto drugačiji način, ne onako kako smo navikli u dresu i na terenu, već više pored njega i u radu sa mladim igračima. Osim onoga čime se danas bavi, čućemo i iskustva iz njegovih igračkih dana, nadam se i zanimljive anegdote, ali to će već zavisiti od mene. Danas u studiju sa nama Milan Dozet, sportski direktor košarkaškog kluba Crvena zvezda. Dobro nam došao. Hvala puno. Kako si, jesi dobro? Vruć dan ovaj, tako da sve je okej. Okay. Dala si mi hladnu vodu, sad sam dobro. Da, dopunit ćemo, vidim da si već počeo, raspričao si se već na početku, meni je to ide u prilog, tako da biće ovo dobro. Za početak, da, kako smo te i najavili, kasnije ćemo nešto o tvojim igračkim danima, mada si mi rekao juče, kad smo se vidjeli na utakmici, misliš da to više nikog ne zanima. Tako da realno, mislim da je to bilo davno. No. Da, više ćemo ovim aktualnim stvarima. Kako danas izgleda tvoj radni dan? Ajde prvo od toga da krenemo. Pa moj radni dan počinje, s obzirom da me tlači generalni direktor Crvene zvezde, Nemanja Vasiljević, počne da me tlači negde oko 7 sati ujutro, kreću da stižu poruke. Dobar odnos imate, vidim. Imamo jako dobar odnos, moram da ga pohvalim. Sjajan tip. I kreću već poruke sa nekim obavezama dnevnim. To je više neke poruke koje stižu ili u toku noći ili od juče, pa da se ne zaboravi. I tako da radni dan kreće stvarno rano. U kancelariji smo već oko 10 sati, do tad smo na telefonima, naravno. Do neka 3-4 sata rešavamo razno razne i probleme i lepe stvari i sve u kancelariji. Posle toga, ako nema utakmice, da putujem sa ekipom, pošto ja putujem i sa ekipom, ili sam kući pa obavljam neke zadatke, telefone i ostalo, ili sam na treningu prvog tima, ili sam na treningu juniora, kadeta, pionira, ili gledam utakmicu nekog od mlađih selekcija naših, ili gledam neku košarkašku utakmicu kući, tako da vratio sam se malo u košarku i po ceo dan sam negde u košarci. Da, pričat ćemo posebno o tim mlađim kategorijama i malo ćemo tu da uozbiljimo priču. Ovako, na početku, koliko sada iz ugla sportskog direktora vidiš neke stvari koje možda nisi video onda kada si ti igrao? To da neko provodi možda čitav dan u kancelariji da bi ti imao kao igrač sve što ti je potrebno. Pa možda bi neka karijera je trebala da počne neko da prvo odradi ovako neki posao pa tek počne da se bavi košarkom. Da, puno stvari sad izgleda drugačije, puno stvari sad razumem koje su se dešavale, a tada su me činile i nervoznog i neke druge stvari se loše dešavale, nisam razumio kako funkcioniše sve to. Sada iz ovog nekog drugog ugla u stvari shvatam koliko nisam imao pojma dok sam igrao šta je potrebno da bi jedan klub funkcionisao, posebno na nivou na kojem je Crvena zvezda, koliko je potrebno stvari organizovati i na koliko stvari misliti da bi se uopšte organizovala neka čak pionirska utakmica ili prijateljska neka mala utakmica, da ne pričamo o euroligaškim utakmicama i nekim ozbiljnim takmičenjima. Tako da je meni stvarno fascinantno funkcionisanje jednog velikog kluba. Tu je sigurno uključen veliki broj ljudi koji su zaposleni u Crvenoj zvezdi, ali sigurno i velikog broja ljudi koji su zaljubljenici i u zvezdi i u košarku, koji pomažu taj klub na razno razne načine koliko mogu. Tako da stvarno imamo jednu veliku armiju ljudi koja radi za Crvenu zvezdu. Da. Ja moram da kažem iz svog iskustva rada sa te druge strane sporta organizacione, da mi je bilo fascinantno koliko ništa nema rutinu i ni jedan dan nije isti i koliko je tih, ajde uslovno rečeno, problema, odnosno izazova pred tobom svakog dana koje ne bi mogao ni da ocanjaš tu noć da će se desiti sutradan. Pa, to je valjda interesantna strana tog posla. Ja sam, iskreno da budem, imao neki postepen ulazak u sve to. Predsednik kluba Nebojša Čović me okrenuo pre 2 leta. Znam da sam bio na odmoru na Fruškoj gori kod roditelja i kupao se u bazenu i zvoni mi telefon. Kaže, jesi u Beogradu? Kao, jesam, ili bi mogao dođeš u ponedeljak u kancelariju? Kao, ima neku ideju. Ja sam došao na razgovor sa njim, stvarno nisam znao šta da očekujem uopšte. On je rekao čovjek kako ima ideju malo bivše igrače da aktivira u klubu i rekao je kako je njegova ideja da Marko Kešelj i ja uđemo u skupštinu kluba i da želi da budemo, da aktivno učestvujemo u radu kluba. Naravno ne da budemo zaposleni tu, nego da pomažemo klub i da onda klub negde vidi da li mi jesmo za to, zašto jesmo i da mi vidimo da li to nas interesuje i gde bi jedna i druga to negde odvelo. Tako da sam imao godinu dana
praćenja kluba iznutra i nekog putovanja sa njima, ali to još nije bio posao, nego više onako neki volonterski rad. Između ostalog radio sam, bio sam i voditelj podcasta, to smo isto radili. I posle toga su mi dali da budem direktor mlađih selekcija, što je stvarno velika, velika čast i ja sam stvarno se pronašao negdje u tom poslu, u radu sa decom i to mi se baš, jako mi se dopalo. Posle nekog vremena došlo je do nekih promjene u klubu i oni su me pitali da je otvoreno mjesto i ako bi ja htio da me pomere sa tog mjesta na mjesto sportskog direktora. Da budem iskren, nisam bio oduševljen tim, naravno to je velika stvar i sve, ali sam se negdje pronašao kao sportski direktor mlađih selekcija i nisam znao šta da očekujem sa seniorima. Sad naravno vidim da bi pogrešio da sam kojim slučajem to odbio ako mi nije padalo na pamet ni jednog trenutka, ali hoću da kažem da sam imao postepen ulazak, tako da sam video i malo iz nekog opuštenijeg stanja kako klub funkcioniše, nisu me odmah ubacili ono u vatru, u veliki stres i u veliki posao. Ja sam stvarno zahvalan pre svega Nebojši na tome i svim ljudima tamo koji su me dočekali u tom periodu pre nek što sam počeo da radim, njihovim odnosom prema meni i uopšte brizi o bivšim igračima i o celoj Crvenoj zvezdi. E sad, kada su u pitanju mlađe kategorije kluba, kakav je Crvena zvezda, koje su i onako masovne, kada je reč o broju tih igrača koji prođu kroz klub, a onda je i ta selekcija sve teža, odnosno mora tu onako temeljno da se odradi. Koliko si kroz to, ajde, neko dnevno funkcionisanje kluba ušao u sve te mlađe selekcije, šta si tamo video, šta te zateklo kada si prvi put počeo njima da se baviš i kako je stanje stvari sada, eto, u Crvenoj zvezdi, možda sa tim klincima koje mi ne vidimo svakog dana? Pa prvo, zateko sam stvarno jedno ozbiljno funkcionisanje jednog ozbiljnog sistema koje je već bilo posloženo na čelu sa Slobodanom Klipom koji je koordinator mlađih selekcija, sa ozbiljnim radom i ozbiljnim uslovima na evropskom nivou. Što se tiče mlađih selekcija, ono što ljudi ne razumiju, što meni onako negde pocepa uvo na utakmici kad neko komentariše nekog igrača seniorskog Crvene zvezde, jer prosto ja znam i put i znam trenutno kolika je to konkurencija i šta je sve potrebno jednom mladom igraču iz pionira da postane senior Crvene zvezde i koliko je to velika stvar uopšte samo obući seniorski dres, a ne igrati ili biti petorka, tako da to me negde malo onako malo vređa zbog sve te dece koju gledam svaki dan tamo, koja su pre svega selektirana iz nekih drugih klubova. Od malih nogu ih mi dovodimo, ubacujemo u jedan ozbiljan rad i što se tiče treninga i moram da naglasim da je ono akcenat bačen ne samo na košarku, nego na njihov uopšte razvoj, na školu. Ukoliko je neka loša ocena, oni ne treniraju. To nam se desilo ove sezone i sa, da ne kažem sad ime, da ne bi nekoga hvalio od njih, jer svi su oni pred njima još velik put, ali jedan od najperspektivnijih naših igrača je dobio lošu ocenu i bile su neke bitne utakmice, bez obzira na to on nije ne igrao tu utakmicu, nego nije trenirao nedelju dana. To je naravno bilo u dogovoru sa njegovim roditeljima, koje smo u zajedničkom dogovoru i mi roditelji takve stvari podržavamo, iako je Zvezda veliko ime i sve bitnije za sve njih negde da budu normalni ljudi. I samim tim će biti lakše nekom seniorskom treneru kod koga dođe u Crvenu zvezdu da hendla sa njima, sa nekim formiranim ličnostima, nego sa nekom decom kojima je košarka bila sve i nemaju nikakvu širu sliku van toga. Oni treniraju u dve sale, ceo dan im je znači otvorene obe sale sa trenerima, sa individualnim trenerima. Mi radimo i sa decom koja nisu iz Crvene zvezde individualno, gdje koristimo naravno te treninge da ih probamo, da vidimo da li jesu za Crvenu zvezdu. Ta deca se vrlo brzo zaljube u sve te uslove i u dres Crvene zvezde i u trenere i u treninge i sve, pa vrlo rado dolaze kod nas. Tako da mislim da imamo stvarno, stvarno jako dobre uslove i u konstantnoj smo potrazi za mlađim igračima kako bi Crvenu zvezdu, bazu igrača Crvene zvezde, načinili još većim i boljim.
Da, posebno ćemo pričati o toj tranziciji u seniorske vode koju si spomenuo na početku ovog odgovora, ali ajmo za sada da vidimo šta je sada aktuelno konkretno kada je reč o mlađim selekcijama. Dakle, već smo spomenuli malo pre razgovor, u toku su ove završnice pionirske, kadetske i juniorske lige. Juniori pred sobom imaju velike zadatke u Euroligi nakon toga, ali evo, ti ćeš malo detaljnije o tom. Pa dobro, pioniri su izborili prošle nedelje na turniru, su izborili učešće u završnom turniru. Mi smo danas i poslali da želimo da organizujemo taj turnir kod nas. Jako dobra generacija koja je ove sezone imala nekih, promenili smo i trenera, imala nekih uspona i padova, neki igrači su i odlazili iz nekih svojih razloga. Kadetska naša selekcija isto igra završni turnir za dve nedelje, za dva vikenda se spremaju, znači oni ulaze u finiš sezone. Isto jako dobra selekcija iz koje mi koristimo pet igrača čak da igraju za juniorsku selekciju. Znači pet naših kadeta praktično igra samo bitne utakmice za kadete kojih nije bilo previše ove sezone. Sve ostalo igraju za juniore i to su momci koji nisu igrači koji popunjavaju broj u juniorskoj ekipi kao mlađi, nego su igrači koji su nosioci igre. Primjer je i Nikola Topić koji je izabran u prvu petorku juniorske lige, iako je još uvek kadet. Momak koji se skida u Euroligi za prvi tim. Znači, oni su isto na dobrom putu da uzmu titulu ove godine. Najviše negde očekujemo, zato što je već formirana i selekcija i najviše uloženo rada i truda u juniorsku selekciju, od koje, po mom mišljenju, od nekih 12 igrača ili 14 koliko imamo, mislim da 10 ili svih 12 može da bude ozbiljni seniorski igrač. Mislim da ima veliki potencijal. To ne kažem samo ja, nego kažu treneri drugih ekipa, NBA scouti, treneri nekih evropskih ekipa koji ih prate. Oni igraju, oni su otputovali su danas na završni turnir u Kragujevac. Znači, do nedelje ćemo znati da li smo prvaci ili sigurno jesmo. Mislim, puno očekujemo od njih. Igraju također Euroligin završni turnir koji će da se odigra pred Final Four ovdje u Beogradu. Tako da, cela sezona je bila jako dobra. Očekujemo nas sad na kraju samo da niko od njih ne bude povređen i da završimo sezonu kako treba. Da, spomenuo si negde u toj priči mlađih igrača i roditelje. Ja bih dodala tu sad i menadžere koji se dosta rano uključuju. Možda sve težu tranziciju te seniorske vode, odnosno nešto to izgleda drugačije možda nego onda kada si ti prelazi u seniorsku košarku. Kako sada gledaš na te stvari? Koliko je drugačije od onog tvog perioda igranja i kako vidiš svoju ulogu u svemu tome da pomogneš da to prođe onako što bezbolnije? Po moje ideje uopšte ulaska u te mlađe selekcije je bila da pokušam kroz neke svoje iskustvo, a pre svega kroz neke svoje greške, da im ukažem neki pravi put. Znači, greške koje sam ja radio, ako mogu da pomognem da ne rade oni. Kao što si rekla, ovo je neko drugo vreme, drugo razmišljanje, ne samo dece, nego roditelja, posebno agenata, tako da je jako teško, sad ne pričam konkretno za decu Crvene zvezde, nego generalno za decu, sad negde moja generacija već ima decu koja se takmiči, koja igra, pa pratim i njih. U naše vreme je bilo normalno da pored prvog tima igramo za neke niže lige na dvojnu licencu, to je ja sam igrao i Beton ligu i dve sezone, ili tri sezone, prvu Srpsku ligu. I to je bilo negde normalno gde nas klub šalje i mi to radimo, vrlo rado radimo. U današnje vreme deca misle da put treba da bude jako kraći, da novac treba da padne odmah, slava, dres prvog tima, da to sve ide onako gledajući nekog Teodosića ili Jokića ili Luku Dončića, ne shvatajući da je to jedan u bilion ili ne znam nije koliko i da je put jako težak. Tako da sigurno da agenti igraju veliku ulogu na našoj utakmici i kadetskoj, nisam siguran za pionirsku, ali i agenti gledaju utakmice, otprilike igrači već imaju negde i agente i ljude koji ih savjetuju i moram da kažem, ne čine im uvek dobro, sigurno ne čine klubu dobro, jer svi od njih pokušavaju da budu uključeni u njihove karijere i ne pričaju isto kao trener. Mislim, dva trenera neće pričati istu priču, a ne
neko ko nije trener, ne shvatajući put kojim oni treba da prođu i da im trener želi najbolje. Tako da ovo nije samo priča za Crvenu zvezdu, nego generalno za sve trenere. Tu se vodi velika borba, odnosno mi pokušavamo da se prilagodimo nekom novom vremenu, jer je to neka neminovnost i bez agenata se u današnje vreme ne može, pa čak ni kod tih najmlađih. Da. Kako si ti u svoje vreme igranja košarke, bavljenja time na višem nivou video podršku svojih roditelja, ne samo kada si bio profesionalac, već i pre toga? I šta bi poručio današnjim roditeljima, ako možemo da generalizujemo to? Pa ja sam generalno imao veliku podršku roditelja, pre svega oca koji je još uvek veliki zaljubljenik u košarku i koji je tek iz ovog ugla se puno žrtvovao za to da bi ja postao igrač. Ja nemam nikakvu dilemu da sve što sam napravio u košarci zaslužni su isključivo majka i otac. I žrtvu koju su pravili, i njegovo voženje na treninge i čekanje po 2-3 sata. Sad ja kao roditelj koji vozim decu i čekam po 2-3 sata u autu, po zimi, po šetam po kraju i šta ja znam, shvatam šta je to. Ali imao sam veliku podršku da radim ono što volim. Ono što mi je nametnuto od malena je da u čemu god, šta god mogu da izaberem čime želim da se bavim, ali da to mora da bude najbolja verzija mene, odnosno da dam sve od sebe. I negde vrlo rano su mi otprilike rekli ili ćeš da se baviš košarkom i daš svoj maksimum ili nećeš da budeš u košarci, ali onda želimo maksimum u školi. Što ja sam opet izabrao onako neki možda lakši put da trčim nego da učim. Ali danas shvatam koliko je škola jako bitna za decu i svojoj deci pričam potpuno istu priču da mogu da se bave, dve starije ćerke treniraju odbojku. Pričam koliko je jako bitna škola zbog svega toga i da nemam ništa protiv da bilo kog dana, one kažu da od danas više ne žele da se bave sportom, ali u tom slučaju moraju da izaberu šta će da budu, gde će da pruže svoj neki maksimum. Mislim da je to jako bitno. A na koji način roditelji često odmažu deci? Gde misliš da je ta granica? To vidim jako puno i u prevelikoj ljubavi, i u prevelikoj kritici, i u... Sad i sa našim mlađim selekcijama imamo primjera gde su roditelji onako, i ako nisu previše kritični, onda neće da pohvale. I sad to shvatamo negde čak i na juniorskim nivou, to je znači jedan stepenik ispod seniora, gde se tačno vidi da su oni još uvek deca. Koliko god su oni momci od 2 metra, 100 kila mišića i sve to onako izgleda impozantno, kada se priča sa njima, oni su baš još uvijek deca kojima je potrebna i podrška i lepa reč neka i sve skupa onako neka kućna atmosfera. E sad imamo roditelja koji naše neke vrhunske igrače ne hvale, nego i posle vrhunske utakmice ili nekog uspeha kao nije to bilo loše. Mislim, i moj otac je bio isto takav, nisam od njega nikad dobio neku pohvalu. Jedan derbi smo igrali gde smo bili dosta onako slabiji od Partizana i gde smo to dobili, neočekivano, i ja sam odigrao nešto kao dobro. I tu mislim da mi jedino otac rekao kao dobro si igrao. Ovo sve ostalo je bilo, moglo je nešto uvijek može bolje. Što je dobro, ali za dete negde i nije. E sad kažem, imate roditelje koji su, neki su totalno isključeni, ne žele da se mešaju i to negde opet nije dobro. Ovi drugi se previše mešaju, pa imamo roditelje ne naše ekipe, nego drugih koji dobacuju sa tribina kako dete treba da igra, odmažu ne samo treneru, nego odmažu i tom detetu. Tako da borba je velika, ali to je na našim trenerima. Nije lako biti trener, ne bi bio u njihovoj koži, tako da to su izabrali. Moje sledeće pitanje je bilo da li bi se uprobao u trenerskim vodama, nikako. Naročito sa decom. Nikako. Da. Možda neki rad individualan, to je onako nešto lepo. Volim da gledam inače te individualne treninge dece. Kada sam došao, nisam znao na kom su nivou obučeni naši treneri. Prvo, ja nisam kompetentan da pričam koliko su oni obučeni, ali volim da gledam neke nove stvari po YouTube-u iz individualnog rada. I sad znam negde otprilike šta rade američki, pošto smo okrenuti naravno ka američkoj košarci, šta rade individualno sa decom. I bio sam jako iznenađen kada sam došao u Zvezdu i video da sa već najmlađima se radi te najmodernije treninge. To me stvarno onako... Stvarno me oduševilo i mislim da sjajan posao u tim mlađim selekcijama radi Slobodan Klipa kao koordinator svega toga, da on to drži onako baš utegnuto vojnički, deca su prezadovoljna, rezultat je tu, izbacujemo igrače, tako da mislim da sistem radi.
Da. E sad to košarkaško sazrevanje o kome si pričao, da oni dođu već u seniorske vode, da su u nekim segmentima još uvek možda malo deca i uglavnom ne teče uporedo sa onim životnim sazrevanjem. Kako uspevaš i da li uspevaš da im pomogneš u tom nekom smislu? Eto, imamo Topića sada, ga je javnost onako malo bliže upoznala tim debitantskim nastupom u Euroligi. Da li uspevaš da im pomogneš u tome i tu opet treba praviti balans i sa roditeljima i igračima? Pa dobro, iskreno sa roditeljima smo pravili neke onako roditeljske sastanke, bukvalno. Predsjednik je vodio te roditeljske sastanke s njima, a sa decom ja pričam individualno i pokušavam baš da ih pre svega ohrabrim. Čak posle neke loše utakmice sam imao neku ideju da ih nešto iskritikujem i to sam, naravno, nisam još bio u Crvenoj zvezdi, pomagao sam tu okolo i pitao sam da li mogu da odim s njima da popričam i da ih iskritikujem zbog te utakmice na koju me klub poslao da pogledam i da dam svoj neki sud o tome. I onda sam imao u glavi otprilike šta ću da im kažem kritički, kao sve ću to ja onako kao sa odraslim osobama. Međutim, kada ih je trener stavio da sede ili stoje nebitno ispred mene i kad sam ih pogledao sve, ja sam vidio da su to u stvari baš onako deca. I onda ceo moj razgovor koji sam imao negde u glavi se izokrenuo u njihovo hvaljenje, kako imaju još puno da rade i kako treba da dignu glavu gore i otišli u totalnom nekom drugom pravcu. Ali pokušavam da im kažem da je najbitnije da veruju u to što rade, da veruju u sistem i u trenere i da samo treba da treniraju. Da ne razmišljaju o, ne znam, ugovorima sponzorskim, o ugovorima klubskim, o ne znam ni o čemu, nego samo o sljedećem treningu. I mislim da ta naša juniorska generacija je stvarno prava i da će pokazati da će izbaciti jako dobre seniorske igrače. Dakle, ako sam dobro razumjela, košarkaški nema tu mnogo stvari na koje bi morali da se odjednom priviknu kada je reč o toj tranziciji, ali sa druge strane ima ovih sporednih koji ih remete u tom smislu razmišljanja o ugovorima i nekim tim pratećim stvarima. Pa iskreno, kada sam došao, ja sam mislio sada ću da promenim tu velike stvari odjednom, verovatno naivno kao i svi koji upadnu u tako neki veliki sistem. Onda sam shvatio da je sistem puno jak za neko menjanje velikih stvari, nego da se onako čupka pomalo šta može da se promeni i svi ako čupkamo pomalo promenit ćemo nešto. Jedna od tih stvari je upravo to što si rekla, njihovo sazrevanje, gde oni, recimo ova naša generacija u ovoj izlaznoj sad godini, nisu još fizički, a posebno mentalno spremni za neku ozbiljnu seniorsku košarku. Što znači da imamo 12 igrača za koji savez kaže da ne pamte kad je bila tako talentovana cela generacija i sledeće godine oni više neće moći da igraju juniorsku ligu. Pitanje je koji broj njih će moći da igra neku seniorsku ligu. I sada tu nastaje upravo taj neki međuprostor gde se gube igrači, gde se gube ozbiljni reprezentativci i ozbiljni neki budući igrači. U inostranstvu vi imate primere od svih velikih klubova da imaju drugu svoju ekipu koja igra neko takmičenje ispod. Primer radi, to bi kod nas bila prva B liga. Kod nas Savez još uvijek ne priznaje druge timove. Tako da Partizan i Crvena zvezda nemaju svoj drugi tim koji bi se, recimo, takmičio i razigravao u prvoj B ligi ili u KLS. Mi smo ove sezone igrali sa našom juniorskom ekipom, od koje ponovit ću je pola kadetske ekipe. Igrali smo prvu srpsku ligu. Kroz celu godinu mi smo imali jedan poraz od ekipe koja je napravljena za prvu B ligu, za ulazak u prvu B, od koje smo izgubili kod njih kuće, ali sasvim lako ih savladali kod nas kuće. Što znači, ta naša deca su igrala dva takmičenja, juniorsko i prvu srpsku ligu, i u toj srpskoj ligi su dominirali. Neki signal savezu da nam treba nešto veće i jače, mi to pokušavamo napraviti za sljedeću sezonu i time ne mislim samo da možemo da pomognemo Crvenoj zvezdi i toj generaciji, nego i ostalim klubovima čiji igrači treba da nastave da se razvijaju dalje. Problem nastaje kada vi pošaljate igrača Crvene zvezde, ne znam, Partizana, Mege ili bilo koga iz nekog ozbiljnog trenažnog procesa i sistema na neko, to se nekad zvalo kaljenje u prvu B ligu, recimo, kod nekog drugog trenera kod koga vi ne kontrolišete ni njegov rad, više ne kontrolišete ni spavanje igrača, ishranu njegovu i sve ono na što mi pazimo do kraja juniora na njih. I onda vraćaju nam se igrači posle jedne sezone, se vrate otprilike na istom ili nižem nivou nego što su bili. Mali broj njih koji ispliva dalje, koji se izbori sa tim. E sad, to je neki stepeni koji pokušavamo da proguramo, da prestanemo da gubimo igrače, da se stvarno puno i novčanih sredstava i truda i svega ulaže u te igrače da bi izgubili zbog takve jedne sitnice.
Šta je donelo u modernu košarku taj jaz između juniorskog staža i početka seniorskog? Je li toga bilo i ranije? Pa bilo je toga i ranije, ali vi danas imate situaciju gde treneri nemaju mogućnost razigravanja mladih igrača zbog imperativa rezultata. Primjer radi Crvena zvezda, ne može da forsira nekog mladog igrača kroz Euroligu ili kroz Jadransku ligu na uštrb rezultata, jer ako ne osvojimo Jadransku ligu, nećemo igrati sljedeću sezonu Euroligu. Tako i sa ostalim klubovima. Znači, negde je postao imperativ rezultata iznad motiva pravljenja igrača. Misliš li da može da se nađe balans između svega? Pa mislim da može. Mislim da ćemo mi pokušati koliko sljedeće sezone da ubacimo neke mlade igrače, da ih razigravamo kroz jedan ozbiljan sistem. Pokušamo da se izborimo za ove druge, da ih, neću da kažem, ne izgubimo, nego da ne moramo da ih šaljemo po ostalim klubovima, nego da igraju za naš sistem. Ali kažem, mislim da je razlika baš, čini mi se, nekako i veća nego što je bilo u moje vreme. Pre svega zato što su igrači sada puno spremniji, puno je atletskija je košarka nego što je bila. I zbog samim tim igrači ne mogu da dosegnu nivo uopšte fizičkog razvoja da mogu da se takmiče sa ozbiljnim seniorima. Očekujem da samo mušite od domaći sve vreme i da ćemo i dati ime do kraja ovog podcasta. Ja stvarno sam rekao da mi date onaj kineski, onaj teniski reket za muve, ja bi to sredio, maho bi tuda, nebitno. Ovo da, nastavit ćemo kao da ne postoji. Da, pričali smo malo o tim, ajde, tvojim početcima u odnosu nove, odnosno probali smo da ih uporedimo. Kako je izgledalo tvoje balansiranje između škole i treninga? Rekao si da više voliš da bežiš na trening nego da ideš u školu, ali... Pa da, ja sam onako... ne znam kako da se izrazim, nezrelo upisao 10. gimnaziju, koja je i tad bila prilično jaka škola, ne shvatajući da ja to ne mogu da ispratim uz ozbiljne treninge koji su već tad krenuli. Počeo sam da igram i za prvi tim i shvatio sam da ja ne mogu jednostavno da postignem, nisam ja imao problem da izađem negde na neki popravni ispit ili nešto, ali to jednostavno nije bilo na nivou kao što su bilo ostali đaci ili nešto. I onda sam, otvorena je srećom sportska gimnazija. U toj sportskoj gimnaziji je krenulo, ne znam, 4 ili 5 odeljenja prvog razreda i samo jedno drugog. Tako da sam ja iskoristio to i upao, prebacio mi klub, naravno, preko veze, što kažu, u to drugo. I tu sam bio sa razno raznim sportistima, između ostalog Marko Jarić je išao sa mnom odeljenje. Mi smo išli godinu dana redovno u tu školu, misleći da ta neka škola koja počinje od 10 do 3-4, ne sjećam se više koliko, može da zadovoljite neke potrebne treniranja 2 puta dnevno. Međutim, shvatili smo vrlo brzo da to nije slučaj, prebacili se na vanredno, tako da smo završili te preostale 2 godine, evo je mušica, te preostale 2 godine smo završili vanredno. Ne mogu da kažem da nas nije zanimala škola, nego jednostavno nismo uspeli da pohvatamo i jedno i drugo, i seniorsku košarku sa 2 treninga, i putovanja, i evropskim utakmicama, i neko školovanje. Danas kako ste đaci bili ti, Marko Jarić? Pa, zbog moje dece koja će vjerojatno ovdje gledati, ja ću samo da kažem da sam ja bio puno bolji đak od njega. Dobro, ako se poredite, da. Jesu li tvoje deca dobri đaci sad za to da treniraju, rekao si? Jesu, ja sam inače jako strog roditelj, za njih sam vjerojatno najstrožiji na svetu. Odlični su đaci, nije sad baš sa svim peticama, ali su odlični, završavaju 8. razred. Mislim da će pokušati da upisu... I njih 2 će pokušati da upišu sportsku gimnaziju. Isto kada pričamo, njima je treniraju odbojku, tako da im je odbojka prioritet, pa tek onda škola, ali svakako da ćemo se truditi da supruga i ja da završe fakultete, ako to bude moguće, da smatramo da je to jako bitno. Da. Deo tvog nekog košarkaškog sazrevanja su bili i angažmani, ajde tako da ih nazovemo, u Slogi i Zemunu. Jesi li to tada tako video ili si možda video kao neki korak unazad pa da moraš da se vratiš ponovo? To je bila neka dvojna licenca, ako se ne varam. Pa dobro, ali recimo ja sam pre tog Zemuna igrao u isto vreme Euroligu, naše domaće prvenstvo, i išao sa mojim kumom Ratkom Vardom da igramo, da li subota ili nedelja, prvu srpsku ligu. I kažem, to naša generacija nije uopšte doživljavala kao neko degradiranje ili nivo ispod, nego smo išli da igramo sport koji volimo sa još nekim momcima koje ćemo da upoznamo, s kojima će da nam bude super na treningu, neka prijateljstva od tad
su se održala i do danas i u kontaktu smo sa svima njima, tako da, mislim, ne znam šta bih rekao, drugo vreme. Da, i to se na kraju ispostavi da bude veliki broj utakmica u tom igranju i tom ritmu, da ne pričamo samo ovim današnjim. Pa da, kažem, nisam na to gledao kao danas, nisam ni računao broj utakmice, nego mi je tad bilo interesantno. Tad sam imao periode pred operaciju kolena gde sam trenirao pre podne individualno u Pioniru, pa onda posle toga dolazi kondicioni trener, radim s njim sat vremena teretana, pa ulazim sa prvim timom, radim s njima trening. Između toga, ako nemam teretanu, spavam na stolu za masažu u slačionici. Posle toga me obično neko od igrača prvog tima vozi kući, jer nisam ni za šta. Popodne ponovo dolazim u Pionir na trening prvog tima i posle toga idem na Banovo brdo da treniram sa juniorima i vraćam se zadnjim noćnim autobusom, živjeli smo u bloku 23, zadnjim noćnim autobusom koji, ako propustim poslednji koji je bio na Zelenom vencu, onda moram da idem peške preko Brankovog mosta, što bi sad neki rekli, nije neki problem tamo preći do Hajata, ali no, veliki problem kada je zima i jesen, pa kad pljušti kiša i duva vetar iznad sada. I posle toliko treninga. Ali to mi je tad bilo interesantno, telo nije izdržalo, pokidao sam ukrštene ligamente, pauzirao godinu i po dana. Posle toga sam otišao u Slogu. To je bio onako neki period gde sam ja hteo da probam da li ću moći da se bavim košarkom i da li će to kolon da izdrži. A tada je ta povreda drugačije bila gledana nego danas? Pa Nebojša Popović, hirurg koji me operisao u Belgiji u Liježu, mi je rekao da ću, on garantuje kao tada najbolji hirurg za koleno u Evropi, da garantuje da ću moći da hodam normalno bez da ćopam, ali ne garantuje da ću moći uopšte da trčim, a ne da igram košarku. Tako da sam ja otišao u Slogu bez nekih preteranih očekivanja da ću ja sada se vratim uopšte na košarkašku scenu, pre svega zašto sam počeo pripreme, tako što sam ćopao. Ne znam koji je izraz da upotrebljavam, hramljao ili ne znam kako se uopšte kaže, ali sam stvarno vukao nogu na pripremama. To je na sreću išlo dobro te sezone. Posle toga sam birao ponovo između Zvezde, Partizana, Hemofarma, Budućnosti, ne znam više šta je sve bilo na stolu. Ja sam između Zvezde i Partizana izabrao finansijsku lošiju ponudu za mene, izabrao sam Zvezdu. A zbog čega? Zato što mi je trener tadašnji Partizana i predsednik rekli kako ću morati da čekam svoje vreme u Partizanu, da sedim na klupi i sačekam sezonu, jer imaju neki drugi igrači koji su, naravno tu ispred mene, koji su stvarno u tom trenutku bili ozbiljni seniorski igrači, reprezentativci, gde realno ja nisam mogao pre njih da igram i da treba da sačekam da će doći moje vreme forsiranja i svega toga. A u Crvenoj zvezdi mi je rečeno da ako ja potpišem, jedan mora da otpadne iz tima, da će da ga oteraju, ali da onoliko koliko ja pokažem, bez obzira da li je senior igrač ili kog uzrasta, onaj ko pokaže na terenu, taj će, odnosno na treningu, taj će da igra. I taj neki odnos mi se dopao od Crvene zvezde. Hteo sam to da probam, taj neki izazov, otišao u Crvenu zvezdu, ostao 3 godine, napravio veliku glupost posle toga, platio sam obeštećenje da bi izašao iz ugovora, to je stvarno... Pričao sam baš, kad sam putovao ovde do vas u studio, pričao sam sa agentom, sa grčkim agentom koji je meni bio inače i direktor kluba tamo kad sam igrao u Grčkoj. I onda sam mu baš to rekao, kako sam sam sebi platio, jer on za nekog svojeg igrača me traži neki savjet i pita šta da radi. Ja rekao, bolje ga šamara i nešto, samo nemam da on razmišlja, ali koliko god. Ja sam u tom trenutku imao 22-3 godine i mislio kako ja nosim ceo svet, kako sam ja sad odrastao, ne treba mi nikakav savjet ni ništa i napravio tu glupost, dok danas, kada imam 43 godine, vrlo rado pitam za neki savjet i prijatelje i nekog starijeg. Tako da... Znači, pogrešio si sa upisom srednje škole i sa ovim odlaskom iz Crvene zvezde na taj način. Da, ali ne žalim se za svojim greškama, sve to iskustvo. Da. Te sezone provedene u Crvenoj zvezdi, saradnje sa trenerom Zmagom, ne tako lake godine, čini mi se, za Crvenu zvezdu kao klub i organizaciju. Po čemu ih ti najpre pamtiš? Pamtim ih najpre po hladnom Pioniru. Još nije bilo gre. Znači, ja mislim da ni golubovi nisu gole leteli, koji su u to vreme stvarno onako česti bili, koliko je bilo hladno u Pioniru, bez grejanja, bez svega. Ta je već priča ispričana puno puta, da smo mi nedelju dana pred početak lige došli na trening u Pionir, gde su vrata bila zaključena, nama su rekli ne možete trenirati, nećete da igrate u Pioniru, jer Crvena zvezda nije platila Pionir, ne znam nije koliko dugo. I mi smo pravo odatle kolima otišli u Hyde Park gore
da radimo kondicioni trening, iako uopšte nije bio plan i nije period da se radi bilo šta bez lopte, to je već ono samo igravanje. U to vreme država izašla u susret, stala iza kluba, vratila nas u Pionir. Imali smo sastanke sa pokojnim premijerom Đinđićem, svi skupa, svi igrači, i vratili su nas u Pionir. Počeli smo tu sezonu onako kako je u stvari normalno da počne bilo koji klub, a ne Crvena zvezda. Imali relativno dobru sezonu na ono očekivanje koje smo imali pred sezonu. Dobili Partizan u derbiju, dobili neke velike utakmice, vratili nekako i publiku, vratili nekako publiku u Pionir sa tom nekom borbenošću i sa nekim mladim igračima. Stvarno smo imali neke mlade igrače i sezonu posle te Zvezda dovodi Zmago Sagadina na mesto trenera, iako je Trifunović bio planiran za prvog trenera, čak te prve sezone on vodio, a Zmago je bio, ja ne znam uopšte kako su oni njega vodili tad, da li savjetnika ili nešto, on je bio otprilike pravi Trifu trenerom, ako tako mogu da kažem. I imali smo, po meni smo imali dve velike šanse da dignemo Zvezdu tih sezona. Prva je bila na Final Fouru Jadrana koji je bio u Ljubljani. I to se jako često setim sa igračima koji su tad igrali, a i danas smo prijatelji. Time out, da spomenem i prekid koji je bio gdje smo vodili 15-20 razlike, imali utakmicu onako u našim rukama. Prekid, to je Zadar, ako se ne vrame. Protiv Zadra, da, i prekid od nekih 20 minuta, izlazimo posle tog prekida, ništa više ne ide, ono što je ulazilo, ne možemo pogoditi zicere, okreće se skroz u nekom drugom pravcu utakmica, mi imamo time out, pred zadnji napad, Zmago kaže, samo nemojte da pomažete, ili dva razlike. Znači, samo nemojte da pomažete, svako od svojeg igrača igramo jedan na jedan. Je li jasno? Svi jasno. Samo da ne primite troje. Samo da ne prelopite. Sjećam se kod danas, Mix stoji u ćošku, do tad je dao 0 poena na celoj utakmici, stoji u ćošku do naše klupe, čuva ga Mlađan Šilobad, moj veliki prijatelj, sadašnji direktor Partizana. Moguće da je namerno to napravio. I pomaže, naravno, Jeretina, ne znam ko je probio dozgo, da li Popović, Koli. I Šiki pomaže sa njega, Mix dobio loptu u ćošak i pogađa tu trojku, Zadar odlazi u finale. U tom trenutku mi kao onako tužni smo, ali okej, ide na Makabi. Makabi je tad bio čudo tima kao i danas. Međutim, Zadar ih dobija u finalu i Zadar osvaja tu ABA ligu. Sljedeće sezone imamo ponovo priliku gdje igramo u Zagrebu, ponovo Final Four, mi odlazimo na FMP koji je VFMP koji dolazi, ja mislim, bez trenera na tu utakmicu. Menjaju trenera pred samu utakmicu. Mi imamo skroz otvorenu utakmicu, nešto čak i gubimo. I na kraju, na jedan šut, ne prolazimo dalje. FMP ponovo uzima, ekipa koja nas izbacuje, uzima i to. Tako da mislim da smo uz ta dva Final Foura koja smo propustili mogli da napravimo puno pre priču Velike Zvezde Zizna, nego što je kasnije došlo. Ali je Zvezda imala jednu pobjedu protiv Makabija iz tog perioda, ako se ne varam, i to čini mi se bili, prva... Mi smo bili prva ekipa s prostora bivše Jugoslavije koja je dobila Makabija u Tel Avivu. Interesantno, s te utakmice je bilo što je Borko Radović, trener koji je bio posle i pomoćni trener Crvene Zvezde. Izašli smo na zagrevanje pred zagrevanje, ono što igrači izađu malo da šutiraju, i on priča, sad da ne bude da lupim, sa gazdom Makabija, recimo, ili sa predsjednikom kluba, ili tako sa nekim glavoljom. I kaže mu, Borko, pokazuje mjesto tamo po 45, kaže, odavde ću da te dobijem večeras. I sad, naravno, čovjek se smeje, smijemo se mi ostali, kao došli smo kod Makabija, sad mi pretimo jedno Makabiju. I utakmica tako ide, mi nešto vodimo, oni vode, nebitno, gusto, sve, i dolazi zadnji šut na to mjesto koje je Borko rekao. Borko prima loptu i pogađa za neki produžetak i mi dobijamo Makabiju produžetku. Mm. Tako da Skuni Pen je imao nešto, 30 i nešto. Da, Skuni je nešto podivljao bio. Skuni je bio kupio neko kere, to se sjećam. Malo keriće ovako, ne znam šta je bilo, ne znam koja je rasa bio. Mislim, Yorkshirec mali. I ono što je interesantno, dao mu ime Tica. Sad, Vladimir Tica igra u tom trenutku s nama i kao, ne razumijem zašto Tica, šta Tica, znači kao ništa, ali njegovoj devojci koja je kupio kera sa Ticino prezime jako dopalo i on je dao keru ime Tica. I ono u šoku. Ali onda kada mi je rekao cenu koju je dao za njega, navukli su ga klasično ovi naši, jer je to bilo puta 3 ili 4 u odnosu na ono što se prodaju psi kod nas.
dobro. Skun je bio dobar tip, još smo u nekom kontaktu. Radio NBA kao pomoćni trener ili tako nešto za individualni rad. Veliku karijeru je naravno napravio posle Crvene zvezde. Da. Sa kim si još u kontaktu? Ajde prvo od stranaca iz tog perioda, onda i sa ostalim igračima. Od stranaca? Pa ne mnogo. Čujem se nešto sa Skunijem, čujem se sa Reggiem Freemanom. Uh-huh. S vremena na vreme mi smo bili cimeri, iako on bio u zvezdi, ja mislim, već na pripremu, kad je on shvatio kakvi su treneri kod Zmaga Sagadina, on je već krenuo agenta da zove da on ne želi, ne može da izdrži to. To je jedina prava priča, ne znam da li iko ikad ispričao zašto je on otišao iz Crvene zvezde. Ne postoji ništa dublje od toga. On je došao na pripreme, on i, ako se ne varam, Gerald Henderson, koji je otišao, ja mislim, posle 15 dana. Isto kad je vidio kako to izgleda pripreme, jer mi smo te sezone, ja mislim, bili u Sloveniji, 33 dana priprema. Jesu stvarno bile toliko teške? Da, stvarno su bile 33 dana priprema, kakve god da su, to je katastrofa. I onda je Zmago shvatio, pošto smo mi obišli celu Sloveniju koja, da budemo iskreni, nije prevelika za obilazak, ono možeš u jutarnjem trčanju da je obiđeš, ali obišli smo i kroz neke turnire i sve na tim pripremama i onda je on čovjek shvatio taj neki zadnji deo priprema, nekih, ne znam, 7-8 dana, da ćemo mi da se poubijamo cimeri između sebe koliko god on nešto miksovao po tim hotelima cimere, tako da nam je dao svakom po apartman. To jedino je bilo dobro što kad posle treninga uđemo i ne komuniciramo ni sa kim više, nismo mogli da se gledamo. Ali da, bile su teške i Zmago Sagadin je onako jedan čovjek koji je stvarno posvećen košarci. Nikad neću zaboraviti njegov prvi trening kad je došao u Zvezdu, dolazi na pripreme čovjek. I kaže, u buduće, kada ja kažem trening je u 7, to znači da u 7.30 mora da budete bandažirani, da sedite u sali za sastanke, gledamo video. I sad smo mi svi to shvatili kao, ok, to je neka praksa za gledanje utakmice ili nečega, međutim, to se dešava ujutro, taj njegov govor i trening, i uveče kao trening je u 6, ne znam, bili smo u Grandu na Koponiku, i sad kao pola sata pre toga je video. Sad mi onako sedimo, pričamo među sebe kakav video, šta izda nam pokazuje. Možda od prošle sezone neke zvezdine utakmice, ali opet nismo svi ostali od prošle sezone. Novi igrači su došli, nije nam ništa jasno. Mi dolazimo na taj video, on čovjek snima jutarnji trening. Onaj jutarnji trening gdje trčimo kris kros i nešto i on to zaustavlja. Sad mi smo stvarno bili u šoku. U današnje vreme je to neki scouting, gledanje, to je negde normalno. U to vreme je to stvarno bila inovacija za nas. I onda on pokazuje kako, ne znam, ja ili Jovan Koprivica ne trčimo dovoljno široko na kris krosu i kako držim ruku ovde, a ne ovde, i to je za nas bilo onako totalno novost. I ono, od igrača ko može da prođe taj drill, to je stvarno nešto, jer kasnije kroz karijeru sam u nekom razgovoru sa nekim trenerima i nešto i za sebe, a i za neke druge igrače koje su pitali kao, ono, neko je bio kod Zmaga od tih igrača za koje me pita kao, ok, onda zna da može da istrpi puno i što se tiče treninga i što se tiče vike, dreke i svega toga što, po čemu je Zmago poznat. Jesi li više bio taj tip igrača koji voli da trenira ili više voli utakmice? Ja sam bio više onaj tip koji voli da trenira. Mm-hmm. Negde sam imao u glavi, ako ne treniram na maksimalno, da negde će mi se vratiti na utakmice. Znači, nikad u životu nisam ukrao, recimo, sad mogu da pričam pošto više nisam igrač, ali nikad u životu nisam ukrao ni jedan koš, niti na brojanju, niti saseko, ne znam, ono, liniju za ovo licno ili nešto. To mi je negde usađeno od malih nogu, pre svega od oca, da je svaka ta sitnica jako bitna i od mog prvog trenera, Ace Janjića. Tako da, a s druge strane ima puno igrača vrhunskih koji nisu takvi, koji idu u liniju manjeg otpora pa će na svakoj krivini da saseče, pa neće da trči do kraja, koji su postigli puno veće karijere, talentovaniji bili od mene i sve ostalo. Tako da nije neki recept, ali je kod mene funkcionisalo tako. Da. Pričao si već u jednom intervju o savetu koji ti je Duško Jošević dao kada nije bio tvoj trener, već uveliko. O kom savetu je reč, ako možeš ponovo da nam ispričaš to i da li si ga koristio kasnije kroz karijeru? Da, pa to sam pričao više puta i to mislim da sam pričao već sam ono kad sam se negde vratio na ovu stranu košarke, već kad sam došao i Gokeju pa se vratio nešto u Jadran. To je bila recimo ta prva godina moja u Zvezdi, gde smo mi išli na Partizan, ali smo išli iz neke pobede protiv Radničkog. Mm-hmm. Koliko god to sad zvučalo, Radnički, mi smo Radnički dobili na produžetak i to sam ja dao 30 i ono što kažu oko 33. Znači, znam poen koliko je, 33 poena ja dao na toj utakmici i pogodio šut za produžetak. Tako da smo mi, ne želim sad da kažem kako se ja tu nešto odigrao, Bog zna šta, nego kako smo mi jedva dobili taj Radnički.
iz te neke utakmice ulazimo u sledeću, idemo na Partizan, koji je u to vreme i Vlado Šćepanović i Đuro Ostojić i ne znam da li je Vujanić bio već tamo. Uglavnom su ekipa puno jača i izjava neka Duleta Vujoševića je bila da je sve ispod 20 razlike, nije realno, što je stvarno bilo u tom trenutku tako. Ali smo mi bili sklop nekih mladih igrača koji su željni dokazivanja, nismo nešto pretjerano uplašeni ni od veličine Partizana, ni od imena i želili smo da pokažemo da to baš nije tako, što je na kraju bilo dobro. I ovaj trening dan pred utakmicu, pošto sam rekao da ja volim da treniram, da iz toga negde sam crpio neku dobru igru za utakmicu, ja sam ostao sa pomoćnim trenerom na pomoćnom terenu da šutiramo, da mi vraća loptu. I sad u Pioniru je ograđen pomoćni teren od glavnog terena sa onim velikim paravanom koji se spušta. Partizan ima trening tamo. I Dule Vošić nešto je verovatno išao u slačionicu ili negde. Prolazi i vidi mene kako šutiram. I zastane i priđe mi kao pored mog pomoćnog trenera i kaže kao slušaj, nije u redu da ja tebi nešto pričam, ali mislim da ne ulaziš nogama dovoljno jako pod loptu i da taj lakat ti malo onako, što stvara celu karijeru sam imao onako lakat na stranu, a to trebaš kolski onako skroz unutra, kaže probaj da uvučeš to, vidjet ćeš da će biti bolje. I čovjek ode. I sad naravno ja sam bio igrač koji sluša ono što mu pričaju i to sam ja odmah pokušao da ubacim kao svoj. Ja vidim ona ulazi. I sad nisam ja ni razmišljao posebno o tome, uglavnom tu utakmicu ja odigram jako dobro, budem igrač utakmice, mi dobijemo Partizan u tom velikom derbiju. I posle toga, tek kad sam razmišljao o tome, shvatim negde njegovu veličinu toga da on nekom protivničkom igraču, za koga je znao da je u dobrom ritmu iz prethodne utakmice da sam dao 33 poena i da mogu da mu naudim nekako, je verovatno iz nekog samopouzdanja svoje ekipe ili čega, meni dao savet koji ne kažem da mi je nešto pomogao, ali pokazuje njegovu sigurnu veličinu kao trenera i kao osobe. Jel treniraš danas? To sam te pitala i prvog razgovora, ali hajde čujemo da, još pa, ti vremena. Bio sam aktivan kada sam prestao, onda jednu godinu dana nisam radio baš ništa. Rekao sam neću više da prilazim blizu košarci i košarkaškoj lopti i onda nisam radio ništa, onda sam shvatio da ne mogu da podignem čašu kad me žena pošalje, pošto sam ja ovako muška figura u kući i sve držim, onda mi žena da izvadim prljave, odnosno čist iz mašine sudove. I onda sam shvatio da ja stvarno, mislim, šalim se, ali tu čašu ne mogu da podignem iznad nivoa ramena. I to sam mislio, ok, povredio sam nešto možda rame, ali nemam gde, zato što ne radim ništa. Idem po kafićima, viđam se sa drugarima, cele te godine nisam radio ništa, onda shvatim da ni levom rukom ne mogu ništa da dignem. Otišao kod doktora, oni su rekli sve u redu, ali baš nešto nije u redu. Onda, mislim, znali su čime se bavim, kao da ti počneš ponovo da treniraš. Da, počeli su problemi sa srcem i sve i svašta i onda ja shvatim da moje telo funkcioniše ako budem u režimu kao što sam bio do sad, sa nekim jakim treninzima, sa svim i stvarno je tako, čim sam ušao u trening neki, sve se vratilo, posložilo normalno, nisam imao više problem ni sa čim. I igrao sam sa nekom mojom ekipom u Vizuri, smo igrali godinama 5-5, tako smo se ispremali za sezonu, kod čuvenog Aleksandra Loge, koji skuplja sve žive igrače po Beogradu, on skuplja da dođu na te termine i to ne bi radio niko sigurno u Beogradu, to što radi on i mi mu svi negde, iako se šalimo na njegov račun, smo mu zahvalni zato što stvarno imali smo tamo kvalitetan sparing. I to sam nekih 6-7 godina, odnosno sve do korone, praktikovao 3 puta nedeljno, manje više redovan sam bio. I onda posle korone, naravno, su sale bile zatvorene, niko nije mogao da ide. Ja sam nešto, počeli su da mi otpadaju delovi kolena i sad dok ne operišem tu hrskavicu, vozim bicikla, to mi jedino prija, to volim. Sad manje vremena imam za bicikla, osim nekih noćnih vožnji, nadam se da ću da krenem, ali eto, to mi odgovara, vožnja bicikla. Prijatelji naše emisije inače su momci iz Fit Fizije, tako da ti bude trebala pomoć, poslećemo te tamo. Nadam se da neće, ali uzet ću vizitku za svaki slučaj. Da, možeš i na masaže, to čisto ne moraš da treniraš, da se ne uplašimo. Da, spomenuo si, pričali smo u stvari i o tom Zadru, nesrećnom pomalo. Izvini što te prekidam, moram da kažem, Zadar, koliko je god bio nesrećan, Zadar je moja omiljena ekipa na Jadranu protiv koje sam volao da igram. Posebno dok su igrali u staroj hali, koja je legendarna hala sa svim tim imenima koje su igrali tamo, sa jednom fenomenalnom publikom koja nas sigurno najviše mrzi na prostoru bivše Jugoslavije.
Kad kažem mrzim, mislim onog trenutka kada uđemo na parket, nas stvarno iskreno mrzi, to se vidi u njihovim očima, vređanje, pljuvanje, gađanje, bacanje u to vrijeme petardi, topovskih udara, svega. Što je nama bilo super, znači nije ništa negativno, to je kod nas uvek budilo neki i inat i davali smo više nego što možemo inače, da ne bude da smo bili, zbog svega ovoga što sam rekao, misli da smo jednog trenutka bili ugroženi, ne, jer je veliki broj policajaca bio spreman, kordoni za ulazak unutra i nikad nije bilo ni jednog incidenta na našim utakmicama što se toga tiče, ali smo isto tako izlazili kao ekipa, šetali sa njihovim glavnim šetalištem. Čak posle toga kada sam igrao za Igokeu, šetali smo se, natpis je na našim trenerkama bio Republika Srpska preko cijelih leđa, šetali smo se najnormalnije, apsolutno nijednu ružnu reč niko nije dobacio, gdje god bi ušli u kafić ili nešto, pitali su za skijanje na Koponiku, za splavove u Beogradu, za ne znam, ćevape u Banja Luci ili nešto, tako da pričamo o nekoj sportskoj, košarkaškoj atmosferi koja je tamo stvarno bila vrhunska. Jel voliš taj deo košarkaške kulture kod nas? Ne mislim samo o Zvezda Partizan i to navijanje, već i taj region eto, koji je možda u tvoje neko igračko vrijeme bio još više onako pod tenzijom i nabojem. Pa, jesi li volio da igraš u tim atmosferama ili si više za neke zemlje drugi? Ne, sigurno da jesam. Puno mislim da je lepše igrati nego igrati negdje u Francuskoj ili igrali smo sa Zvezdom neke utakmice onih godina u Španiji. Da. Sjećam se utakmice protiv Alicante, mi smo njih dobili tamo, stvarno je bila puna hala i sve je to lepo, ali mi izlazimo napolje i njihovi navijači čekaju nas, slikaju se sa nama, traže autogram, izlaze njihovi igrači, oni se slikaju sa njima. Dobili su aplauz i mi i oni, to je onako sve super, ne znam, Belgija, Francuska, to je aplauz, onako porodična atmosfera i nekako mislim da je našem mentalitetu puno bliže neko vređanje u nekom Zadru, Čačku, ne znam, Makedoniji ili nešto, ono što je meni žao, što se polako ponovo budi, što je jedno vrijeme ti naši centri su bili onako zamrli košarkaški, ljudi ne shvataju koliko je naša nacija košarkaške obrazovana, koliko je sportska nacija, koliko razume košarku. Ja sam imao priliku da igram godinu dana u Kraljevu, prvo kad sam došao u Kraljevo da igram za Slogu, prva rečenica njihova je bila neinteresujem, da li ćemo da ispadnemo iz Lige, ali Čačka ne smemo da izgubimo. I desilo se te sezone da mi pred kraj upravo igramo utakmicu u Čačku, ko će da ispadne iz Lige, da li Sloga ili Čačak. Na život i smrt. Mi smo ostali, ali to sam vidio koliko je to bitno. I taj Čačak i Kraljevo, i sada ne nabrajam, i Subotica gore, i ne znam, Niš, Leskovac nekad što je bio centar jak, to je ljudi na ulici, kada pričate s njima u košarci, to su ljudi koji razumiju košarku. I nije ono, on je publika pa priča nešto navijački, nego stvarno razumiju košarku. I što kaže, ako u Čačku ili Kraljevu dobiješ aplauz kao gost, od neke publike, to znači da nešto vrediš, jer oni neće baš svakoga da nagrade i to je onako, to je velika stvar. Tako da nadam se da ćemo ponovo da ojačamo našu domaću ligu, igrači igraju, to je isto Kraljevo, Sloga, aj sad malo da ga izreklamiram, moj kum s kojim sam igrao u Slogi, Marko Dimitrijević je sada trener Sloge, oni su ušli u ABA 2 ligu su ušli, što je velika stvar i za Kraljevo da se vrati. Tako da i Kraljevo i Čačak ponovo negdje oživljavaju tu košarku. Jeste i Marko Marinović koji radi sjajne stvari. Marko Marinović je naš, tako da njega računamo pod naš. Marko Marinović je igrao do skoro, tako da ovaj, ti vidiš šta će sa kolenom. Razmisliš. Da, baš je nedavno u jednoj ovoj našoj emisiji Mića Berić pričao o tome da ti nisi mogao da postaneš veliki igrač i da sazriš u tom smislu ako nisi gostovao i igrao gostovanje u Čačku, Kraljevu, Kragujevcu i tako dalje, onda kad to sve prođeš, onda si spreman za neke ozbiljnije vode. Pa ne znam, ono ima puno nekih, mi smo na primjer igrali, kum i ja smo igrali za Radnički iz Kragujevca. Prvu srpsku ligu i sad mi idemo samo, recimo, trening pred utakmicu i igramo utakmicu. I igramo neku utakmicu, već je počelo sa Kosovom, oni neki problemi, da li ćemo zbog bezbednosne situacije da idemo ili ne, idemo u Prištinu da igramo utakmicu. Sad zašto pričam? Pričam zbog ovih nekih mlađih igrača gdje to sve mora da bude dresovi, patike, ne znam, publika, agenti, menadžere. Mi odlazimo dole i kažu nam na pola puta, kažu kako je, sad sam zaboravio ime, a znao sam ga kako igrač koji igra centra je najstariji u toj ekipi dole,
koji je bio u zatvoru, ne znam nije koliko godina, da li zbog ubistva ili nečega, i on će igrati na toj utakmici, treba da čuva mog kuma koji u tom trenutku ima, ne znam, 17-18 godina. I sad je onako poprilično je pritisak. Znači, to je pritisak, nije pritisak agenti, publika ili nešto. To treba. I sad meni je okej, znači, ja igram na beku, da li ću ja na blok da naletim na njega ili ne, ali on treba da ga čuva. I sad Ratko se s njim nešto pod košem roka, se on s njim laktovima, sve ovaj čuti. Sad ja sve vrijeme gledamo, će biti neka tuča ili ne, opet su nam rekli koja. Vidimo da tip nije za zezanciju. I u jednom trenutku oni nešto gube, mi tu nešto vodimo, njihov trener želi da prekine seriju, zove time out. I oni odlaze prema svojoj klupi i mi odjednom čujemo šamar, ali to je zvuk kao da je meni sad neko ovdje udario šamar pa ga čuje moj uvo. Tako, meni tako imam osjećaj da je takav bio šamar. Mi se okrećemo, leži playmaker njihov i u taj centar stoji iznad njega i nešto ga kritikuje, ne znam nije zbog čega. Mi smo srećan dobili tu utakmicu, prvo sam išao da se s tim centrom pozdravim, mora se bude i pametan. Prvo se s njim pozdravim, pa sa svima ostalim. Uvijek se javi takvim ljudima, znaš, kad ih sretneš. Mada u košarci uvijek kažu, najbitnije je biti, biti najbolji prijatelj s playmakerom, zašto je kod njega stalno lopta. I onda ovi centri manje više, znaš, te povratne lopte, bar za nas bekove. To hoće vrati večere. Jesi li bio prijatelj sa playmakerom? Uvijek sam bio, vodio ih na večere, plaćao sve. To, da, sa Miljanom Pavkovićem sam igrao u Vojvodini, s njim sam bio najbolji ortak. Da, neki kažu to je kao dobra hemija u ekipi, u stvari to ima veze s pozicijama. To ima veze samo sa inteligencijom, neće se svađaš s playmakerom, šta god da ti kaže. Mada smo imali situacije sa playmakerima, ne znam, u Vojvodini. Imao sam beka koji je igrao sa druge strane, neću namjerno da mu kažem ime, da se ne naljuti, ali on je jurio playmakera, kao bacio si dozetu tri lopte, tri puta je on šutnuo, a na moju stranu si bacio jednu, kad baciš tri njemu, onda baci tri meni, tako da nije ni playmakerima lako. Spomenuo si odlazak iz Crvene zvezde i to plaćanje i obeštećenje. Zbog čega si to odlučio tada? Misliš pored toga što nisi imao ništa u glavi, jel to? Nisam to rekla, ali... Ne, iskren da budem, odlučio sam zato što u tom trenutku sam ja imao prosječno, sada ne bude baš u minut, ali da li 20 ili 25 minuta po utakmici. To je neki sistem Zmaga Sagadina gdje svi igrači otprilike imaju neku približnu minutažu. A moja luda glava je mislila da ja treba da igram 35-40 minuta. I oni su meni ljudi, uključujući njega, otvoreno rekli da to nije izvodivo i da je takav sistem i da ja treba da budem zadovoljan, što naravno ja danas shvatam i maksimalno podržavam. Samo da sam ja direktor kluba, ja bih zatvorio slačionicu, išamaro sam sebe, a tad me nije niko išamaro. I bili su čak više nego korektni, predsjednik me nagovarao da ostajem u Crvenoj zvezdi. Čak i Zmago Sagadin obavio sa mnom razgovor gdje je rekao da će da me čeka do prvog dana priprema ako se odlučim za da ostanem ili ako ne nađem ništa, gdje sam ja onako poprilično nadmeno rekao kao da ću ja svoje pare samo da odemo odavde. Mislim, totalna glupost, onako sad me sramota toga, tako da sam ja otišao iz Crvene zvezde, prešao u Vojvodinu. E, jesi li u tom trenutku imao ponude na stolu i veliki izbor ili si otišao? Ne, imao sam ja veliki izbor, zašto sam te sezone imao na stolu da biram između Vojvodine i Ritasa koji je te sezone osvojio Eurocup, odnosno tad je bio Ulep Cup. Te sezone kad sam se ja odlučio za Vojvodinu, a ne za... Tako da imao sam ja više u karijeri tih pametnih odluka, znaš. A da, sad, tvoje pitanje je vjerojatno bilo zašto je se odlučio za Vojvodinu, a ne za Ritas. Pa da, sljedeće, ali pre toga sam htjela pitati koliko je bilo obeštećenje, ali dobro, ne moramo ako ne želiš. Bolje ne. Dobro. Bolje ne. I ja kao ići u Ritas, zašto sam vidio Freddy House, ja mislim otišao te sezone u Ritas, Haris Mojezinović je došao, dali iz Panathinaikosa, odakle, oni su pravili jednu ozbiljnu ekipu. Vodio ih je Vlada Đurović koji je mene hteo da odvede tamo. I ja sam negde na nekim, ja ne znam šta sam bio na Kopaoniku, uglavnom sam ja negde na nekom kartanju porodičnom je bila i od Vlade Đurovića supruga. Koji se ja tada upoznao i nešto pričamo i sad mi ona kaže da, ma kao gore ti je katastrofa, to ti je prvo daleko, to ti je mrak, pada u 4 sata, hladno, a ja onako zimogrožljiv, znaš, ovdje kad krene, već kad dukseve krenu, ja nosim kapu do leta, znaš, zbog sinusa. I ja sračuno sebi u glavi, znaš, to mi gore ne odgovara, Vojvodina, to mi je blizu, Novi Sad, na sat vremena, tu sam ja, šmekerica, ovo, znaš, kola, taman kupio i to, i napravim vrlo mudar potez da odem u Vojvodinu, a ne u Ritas, koje, kažem, te sezone osvojio
Ali dobro, Vojvodina je tada bila ekipa sa ambicijama, međutim nešto se promijenilo u planovima, čini mi se, te sezone da su ipak odustali. Te sezone smo mi isto trebali da igramo ULE Kup i ja sam praktično, ajde sad malo sebe da opravdam, u tom trenutku između dve ULE ekipe odabrao ekipu koja mi je bliža. Novac mi nikad nije bio neki pretjerani prioritet u karijeri, tad je bio veći u Ritasu naravno, ali ne sad neka razlika da bi ja išao u Ritas pre Vojvodine. I mi smo potpisali svi ugovore u Vojvodini. Vanja Plisnić je došao iz FMP-a, Felix Kojadinović iz Borca, Ivan Opačak iz Širokog, ne znam, tu je bio i Golubović, Tepić, Braca Milošević, svi oni koji su posle napravili neke velike karijere. I bila onako dobra ekipa, stvarno. Međutim, iz ne znam kog razloga, Vojvodina koja je bila jako finansijski stabilan klub, odluči te sezone da izađu iz ULEB Kupa, da bi, navodno nama su tako rekli, da bi plate bile na vreme, šta god to značilo. I mi smo, onda sam ja pokušao čak da raskinem taj ugovor nešto, međutim, nigde nije bila nikova klauzula, ako ne igra se ovo, ja mogu da napustim, nego ugovor je ostao takav kakav jeste. Nisi želeo da plaćaš još jedno obeštećenje? Da, bilo, nisam želeo, dakle, sve sam se ispucao na ovo prvo. Da. I ostali smo dve sezone, odnosno evo, da, i Felix i Vanja i ja smo ostali te dve sezone u Vojvodini, jako dve lepe sezone. Druge sezone igrali smo Jadran, bili smo najposećenija ekipa Jadrana. Mm. Jer sad vidim i ti si napravo fačukom, ali to ti je razlog zato što tamo u Novom Sadu u tom trenutku ništa nisu imali da rade tim danom kad se igra Jadran, znaš. I onda dođe 5000 ljudi da gleda gde kad u toku utakmice, znaš, lomi se utakmica, zazvani mobil nekom, ti ga čuješ 100%. Znaš. Čak i na poluvremenu smo imali jednog momka koji je bio krajnje onako simpatičan i on kao Na taj mikrofon pokušava da digne publiku, znaš, sve sad dići Novosađan onako dosta problematično i on kao i molimo da isključite mobilne telefone, da ne ometate naše igrače, znaš, to je bilo, mislim, bilo je super, oni daju koš, aplauz, znaš, on kao Belgija, mi damo koš, on isti aplauz, bilo je, ali super nam je bilo, predivan grad za život i za treninge i sve. Posle toga sam ja nešto čak i planirao da ostanem u Vojvodini, hoću, neću, nisam se odlučio, ali mislim da bi negde verovatno ostao da živim. Ja sam zaljubljive prirode, znaš, ja gde god igram, ja tu ću da ostanem da živim 100%, znaš, i onda se to ne desi, tako da se na kraju ipak vratio u Beograd. Je li tako bilo i sa Grčkom i sa Kiprom? Moram da kažem... Što se života tiče, ajde. Kipar jeste, recimo, Kijev nije bio, Kijev mi se uopšte nije dopao. Osim financija, sve ostalo bilo katastrofa, znaš, ono, sve ovo što je meni bitno, ružno vreme, ljudi nadrndani, znaš, ono, sve, nemaština, brzo prada mrak, duva vetar, igra se utakmice u 12, znaš, ono, u podne se igra svaka utakmica i tako. I Atina mi se nije dopala, svi su ljudi oduševljeni, znaš, sa Atinom nešto, verovatno je, neverovatno, nego lepo je za otići na nedelju dana ili nešto, ali život u Atini, bar meni, nije bio neki... Nisam se pronašao u toj gužvi gradskoj, u gradskoj gužvi, a opet u njihovoj opuštenosti što se tiče bilo čega. Taj mi je onako kontrast bio, totalno kontra mene. Ja bih više volio da su svi nešto napeti, nervozni, sve, a ovde da mi je nešto laganica. S druge strane, na Kipru nam je bilo super, tad sam već birao Kipar malo izbog dece. I tamo nam je bilo super. Da, koliko je on imao veze sa porodičnim, ajde da kažemo... Pa odluka je bila pre svega porodična. To, ja sam, moje dve čerkice su se rodile baš dosta rane. Rođene su sa kilo i sad će žena da mi ispravi. Ja sam ubeđen da je kilo i 50 grama, ona će da kaže kilo i 150, ali nebitno. Bile su svakako pre male, bile su 3,5 meseca na neonatologiji u inkubatoru. Nismo znali da li će da prežive i sad da ne pričam svoju tužnu priču. Sve je super sa njima, igraju odbojku, mislim, ono, dobri su đaci, predivna su deca. I ja sam birao tad Kipar zbog njih, iz prostog razloga što je doktor koji je njih vodio rekao, ako mogu da biram, da bi to trebalo da bude neki morski vazduh zbog razvoja njihovih pluća u prvim tim godinama. Ja sam birao Kipar, apsolutno se nisam pokajao kakva god je cena bila, jer to, takve stvari nemaju cenu. Međutim, to je bio onako jedan neverovatan spoj dobre košarke i privatnog života. Znači neki jedan trening dnevno sa zgradom koja ima svoju privatnu plažu, sa kupanjem posle treninga, njih dve su srećne sa ženom, šetaju psa po plaži, mi igramo Euro Challenge, ulazimo na Final Four Euro Challenge-a gde su tad bili od Aškrabića. Aškrabić je tad bio u
u ruskoj ekipi, sad će da me ispređa pošto sam baš dobar sa njim, pošto mi je stao mozak gde je igrao. Igrao je Nando De Colo sa Francuzima, igrao je Kinder. I mi smo bili četvrta ekipa. To je sve se održavalo u Bolonji. Nismo uspeli da osvojimo to, ali pored takvih ekipa koje su imale ogromne budžete u odnosu na nas, nije neko ni čudo, ali smo imali jako dobrih ekipa, pobeđivali neke bitne timove po Evropi, i španske, i ruske, i italijanske. Tako da mi je bilo dobro i što se tiče košarkaškog dela, još više ovog nekog privatnog života. Pa dobro, to izgleda da ti je ta najbitnija odluka u životu bila dobra. Ta mi je bilo dobro. Ja sam čak planirao da ostanemo da živimo na Kipru. Da. Međutim, tada ne ilazi ona svetska ekonomska kriza, znaš, koja je stupla ugovore na, neću da kažem, na pola, ali skoro pola. Onda smo mi spustili te ugovore, ostali još godinu dana tamo na Kipru, otišao sam u drugi klub. Tamo smo uzeli titulu i posle toga je bila opcija ili da idem negde da igram na polju, ili da idem negde da bataljujem košarku, ili da igram negde na našim prostorima zbog dece koja su bila premala da idu u neki vrtić tamo. Ja nisam osjećao da bi mogla da idu u neki privatni vrtić zbog jezičke barijere. Njih dve su onako komunicirale sa mnom i sa ženom po kući, ni sa kim drugim napolju. I onda smo se odlučili, stigao je ovaj poziv od Igoke, koja te sezoni ulazi u Jadransku ligu, koja otvara halu u Laktašima, koja je stvarno onako impozantna. I sigurno se nisam pokajao ni jednog trenutka što sam otišao tamo. Nisam znao da će to da bude 4 godine. Mislim da je to samo godina dana, na kraju je to ispalo 4 godine. Jako lep porodičan život sa puno prijatelja koji su mi ostali iskreni prijatelji do danas. I ja stvarno, pored Beograda, kad idem u te Laktaše, se osjećam kao kod kuće. Imam puno ljudi koje mogu da pozovem u pola noći za nešto da mi treba. A još se nadam, u njihovom slučaju obrnuto, da mene će da zovu i da bi me pozvali se tako. Šta najčešće prepričavate iz tog perioda iz GOK-a? Imali smo tamo stvarno dobru ekipu za druženje i ona sezona kad smo igrali samo Bosansku ligu, pošto smo bili stvarno dominantni za tu ligu, onda smo imali puno prostora i vremena za puno nekih gluposti, a ja sam već bio negde na zalasku karijere, nisam imao više neke kočnice što se tiče bilo čega. Drugim rečima, bio si vođa svega toga. Pa neću tako da kažem, ali dobro, i onda sam to koristio maksimalno, naravno. Onako, bilo nam je, šta ja znam, bilo nam je lepo. Zezali smo se na račun, naravno, drugih, ali kažem, ništa zlonamerno. Sad smo nešto skoro pominjali, neka dva mlada igrača su, slučajno je saigrač moj, odnosno Cimer Šulović, je išao da sačeka svoju sadašnju ženu na neku stanicu tamo, dolazi neki noćni autobus, znaš, to je negde 2 sata po noći, ja naravno ne spavam, i on mi šalje poruku kao, spavaš, ne spavam, kaže, čekam ispred nekog kafića, i sad kao, onda ne čeka napolje, on je ušao unutra na jedno piće, to je priča za mene, ali nema veze, i kaže on kao, ulazim unutra, zamisli, 2 juniora unutra su u diskoteci, a to je pred neku onako bitnu utakmicu koja je sutradan ili za 2 dana, njih dvojice igraju. I ja rekao, ili on došao na ideju, nije bitno, kao sad će on njih da iskritikuje i on njima priđe, pa jeste vi normalni, poslali me ovi iz kluba, znaju da ste tu, evo mene su probudili, ali sad on njih tu napravi, marš kući, ne znam. I dođe njih dvojica ujutru na trening i sad kažem, ja sam bio kapitan i najstariji, tamo Šulović i ja njih uhvatimo, šta radi, to jeste normalni, svi znaju u klubu šta ste napravili, znači da vas ne bi izbacili iz kluba, pokušat ćemo to da zataškamo, znači niko ne zna ništa. Pokušat ćemo da zatačkamo, Bajić kad uđe u salu, vi pravac kod njega da se izvinite zbog toga što ste napravili. I oni kao, je li jasno? Njih dvojica, jasno. To sam baš, igrali smo sa Igokevom pre neki dan, ja sam sa Bajićem baš spomenuo to. I Bajić ulazi onako, ne znam nije o čemu razmišljao, nešto sa strane. I njih dvojica kod njega, treneru, mi samo da se izvinimo za ono sinoć. I što mi gledamo ovaj kao, za koje sinoć? Pa ne ono što smo izašli, ovaj kao, izašli ste. I tu nastaje drama, kreće da vrišti na njih. Jesu li ostali u klubu? Jesu, naravno, ne, sve. Pazili smo u njih maksimalno i sve, ali tako neke smo... Bilo je lepo u svakom slučaju. Da. Jedna onako, možda ne tako košarkaška odluka o promeni pravila je možda GOK malo zagorčala planove i promenila nešto na što su svi računali, mislim, na tu Evroligu koja je mogla da se igra. Da, pa mi smo to rekli u puno nekih intervjua igrači koji su pričali o tome. Nama je najteže palo, recimo, to što smo častili pevačicu baš puno. Ja smo mislili da ćemo ući u Evroligu, da će to biti neke premije, onda ipak nismo ušli. Na proslavi, jel' da? Na proslavi, da.
Ali ovaj, šalu na stranu, napravili smo stvarno veliku proslavu sa tom utakmicom kad smo konačno ušli u... Kad smo ušli u Euroligu, to mi volimo tako da kažem, nismo nikad ušli, tad smo mislili da smo ušli. Mi smo bili ekipa, a to ja volim da naglasim, ovaj, koja je od prvog do posljednjeg kola bila prva... prva na Jadranu, što nije čest slučaj, čak ni u današnje vrijeme sa dominantnim klubima, recimo kako je Crvena zvezda. I to mislim da je bila velika stvar. I mi smo informaciju koju smo mi imali od ljudi iz Jadranske lige, koji su tad bili sa nama na proslavi toj istoj, gdje smo mi slavili tu Euroligu, pevali Devotion, ne znam koja je tad pesma bila Euroligi, gdje su oni nama rekli, to je to, vi igrate Euroligu. I onda naravno tu sad kreću neke igre koje ja iz ovog, sad iz ove pozicije razumem, ali nisu fair i nisu korektne. Moram da kažem, da se vratim, recimo, kao što nije korektno ni ispadanje jednog srpskog kluba trenutno iz Jadranske lige. Da. Tako te sezone nije bilo korektno da nešto što nam je rečeno pred sezonu i celu sezonu za sve što smo radili mi izgubimo za nekim stolom, gde makar da su nam iskreno rekli vi niste interesantni kao jedan mali gradić u Bosni, niste interesantni marketinški za Euroligu i to bi bilo okej. Okay. Sasvim, nego su oni nama, mi smo dobijali informacije, nemate aerodrom, okej, okay, imamo aerodrom. Ali aerodrom mora da je međunarodni, aerodrom pored Aleksandrovca jeste međunarodni, ali mora dnevno da ima više od 10 međunarodnih letova. Onda oni kažu, imaće 10, ako je to uslov, napravit ćemo i 10. Ne, treba sala veća. Kao dobro, proširit ćemo, ne možemo proširiti ovo, proširit će, ne znam šta je predsjednik imao opciju da proširi Borik ili nešto. Ne, ne može da se proširuje. Sve su napravili dok na kraju, ok, nećemo igrati Euroligu i to nam je onako oduzeto i mislim da je to pokazalo da baš sport nije tako čist i nevin kako smo mi svi zamišljali i da rezultat baš i ne može da se dobije samo na terenu, ali mislim da je velika stvar za Igokeu koja je, a ja ono, osjećam se kao da sam učestvovao u tome, jer sam od početka tamo, postala jedan ozbiljan klub u Jadranskoj ligi, koga poštuju, za koga se ozbiljno spremaju kad dolazi. Već godinama je u nekom play-offu Jadrana, da li je među 4, među 8 ekipa, 6, nije ni bitno, ali postižu vrhunske rezultate iz tako jedne male sredine, što samo pokazuje taj neki entuzijazam tih ljudi koji rade tamo i ulažu u sport. Moram da naglasim da sad imaju, s obzirom da igraju sa našim, igrali su i neke turnire, letos ozbiljno rade i sa mlađim selekcijama, uzimaju igrače čak i iz Srbije, neki od njih su i reprezentativci Srbije i mislim da prave jako dobar posao. Da. Sada apropo te priče da jedan mali klub nije bio interesantan Euroligi, i sad ne volim da se bavim spekulacijama, ali ima, naročito sada kako se sezona bliži kraju, mnogo spekulacija o tome ko će sljedeće sezone igrati tu istu Euroligu. Mi, da te prekinem, mi. mislim na pre svega i ovu situaciju koja se zadesila sa ruskim klubovima. Pre toga je bilo problema, čini mi se, u donošenju odluka ili makar brzom donošenju odluka kada je reč o pandemiji koronavirusa sa Euroligom. Sada se već onako šuška da li bi dva srpska kluba mogla da učestvuju u istoj sezoni u Euroligi ili ne, ali se s druge strane šuškaju o nekim klubovima za koje verovatno nismo ni sanjali da bi mogli da zaigraju u Euroligu. Mislim tu na klubove iz Engleske, potencijalno priča se i o nekom Portugalu. I sada, da li ta rečenica ko je interesantan Euroligi zavisi isključivo od novca? Iako bi mi svi voljeli da mislimo da nije tako, ja mislim da jeste. Uh-huh. I sami tim pominjanje uopšte tih klubova i paljenje nekih centara koji uopšte nisu košarkaške, ni što se tiče publike, ni ulaganja, ni što se tiče grada, ni klubova, ničega, govori tu korist. Ono što je sigurno da bi Euroliga puno dobila sa ulaskom naša dva kluba, pre svega mislim na neku košarkašku atmosferu koja oba kluba gaje, i mislim da bi to bilo pravedno, puno pravednije nego bilo koji drugi klub da dobije iz inostranstva od tih koje si pomenula. Ali ništa ne zavisi od nas, ono što mi možemo je da se borimo za ono što nam je dato i kako nam je rečeno za sad da će biti uslovi ulaska u Euroligu, a šta će da bude do godine ne znamo, da li će da se vraćaju ruski klubovi, neće, za sad neće, ali to je sve više politika nego sport. Odnosno, kako se sad čini, neće sigurno, tako da pitanje šta će biti odlučeno, mi nismo ti koji se pitaju, možemo samo da damo maksimalno od sebe da se nadamo da će biti sve u redu. Kako bi, ako možeš uopšte, ocenio
donošenje odluka Euroligi u tim nekim spornim momentima, kao što je bilo recimo sa pandemijom virusa korona. Mada moram da stanem u njihovu odbranu, čitav svet je čekao odluku NBA zapravo, pa tako nekako i oni. Pa po meni je to sve bilo u redu. Mislim da je bilo jako teško uopšte ta cela sezona pod pandemijom igrati te utakmice bez publike. Veliki hendikep i za publiku i za ljude koji su želeli košarke, i te prve utakmice su bile onako dosta čudne, više kao neke prijateljske utakmice sa praznim pionirom gde se pištaljka čuje nenormalno glasno u odnosu na ono kada je publika, gde su igrači onako na prazne hali, mi smo sedeli sa strane i ljudi iz kluba, pa je to sve bilo onako čudno, ali smo se nekako smo se privikli na to. Na sreću, vratila se publika u punom kapacitetu, sad to izgleda puno normalnije, puno drugačije. Njihove odluke su njihove odluke, kao isključivanje ruskih klubova, gde ja mislim da je moglo da se nađe, da nije bila uključena politika, mogla su da se nađu neka druga rešenja. Bio sam na sastanku Euroliginom tom na kome su te odluke donošene, na kome je svaki klub izrazio neko svoje mišljenje. Mi smo imali neke druge predloge za rešavanje te situacije, ali su neke, da ne ulazim sad u neka politička pitanja, neke druge zemlje bile, odnosno jedna druga zemlja je bila izričita da ne želi da igra sa ruskim klubovima ni na strani, ni na njihovoj zemlji, niti na neutralnom terenu, što su klubovi, inače dosta klubova Euroligi, između ostalih, mi smo predlagali da se tako reši taj problem. Da su nekim drugim ligama tako rešili, nekim drugim sportovima. Videli ste i sami naša utakmica sa Žalgirisom, da nema baš sve uvek veze sa sportom, da je to isto politički, iz toga je nastalo. Je li pitanje u Litvanija, ta jedna zemlja? Jeste, otvoreno kažem da jeste i nemam nikakav problem sa tim. Nekim njihovim nekorektnim gestom su stavili nas u neku nezahvalnu poziciju, gde smo za neki deo javnosti evropske mi ispali loši. Iako nismo uopšte imali želju da ispadnemo loši, nego nismo hteli da mešamo politiku i sport, što je sasvim legitimno i ono što je i pisalo... Da, zapravo se Crvena zvezda nije ni bavila time sve ovo vreme. Naša klub nije želeo da se bavi, nemamo ništa sigurno, da se kažem protiv rata, nemamo ništa pozitivno za rat, posebno kao narod koji je i bombardovan i imao ratove ovde u prethodnom nekom periodu. Hteli smo to dvoje da odvojimo, rekli smo da nemamo apsolutno ništa protiv da bude baner Stop the War kao što je bio u Beogradu, pre toga što ljudi zaboravljaju, smo imali neke kritike i medija čak i u Srbiji oko toga, što sam siguran da nije bilo slučajno nego namerno, zato što prate oni šta je na utakmicama i šta mi radimo na utakmicama i sve ostalo. I mi smo vratili im na dopis da nemamo ništa protiv toga, ali da ne želimo da držimo nikakvu zastavu, znači ni zastavu Litvanije ili bilo koju drugu zastavu, osim toga. Oni su to naravno iskoristili, izašli sa velikom zastavom Litvanije, pored toga što se vijorila NATO zastava i slava Ukrajini je išla na onim velikim led ekranima. I onako, dosta jedna ružna slika gde, ne smijem da psujem njihovo skandiranje koje je bilo bukvalno celu utakmicu, znači nije imalo nikakve veze sa publikom, sa košarkom, niti sa dešavanjem na terenu, u šta se to na kraju pretvorilo i što je bilo onako stvarno ružno. Oni su i kažnjeni nešto novčano, to je opet smešno u odnosu na to šta je napravljeno. Da, čini mi se da nisu ni razumeli zašto su kažnjeni na kraju, ali pa nismo to je ni isto, mi, to je isto bilo onako, kazna je onako provučena, da. Čisto nešto da se desi, ajde, ali kažem, to je već njihova odluka. Da, da nekako privedemo kraju i da završimo razgovor ovim aktuelnim što čeka sada Crvenu zvezdu. Prvo pauza, ajde ako možemo je nazvati pauza makar za nas ovako sa strane, verujem da ekipa vredno radi i da se priprema za najbitniji deo sezone. Da, posle naše poslednje utakmice u prvenstvu koja je bila sa Igokeom, to je subota, bila u 12 sati, igrači su dobili par dana slobodno, kojim je stvarno bilo potrebno da se odmore i fizioterapeuti da saniraju povrede kojih je stvarno bilo puno, koja se vukla tokom sezone zbog neverovatnog tog rasporeda koji smo imali. Iskoristili su tu pauzu na najbolji mogući način, počeli da treniraju onako uvodne neke treninge, čak ni tad nismo znali jer je u prvom planu, prvobitni plan je bio da počne da se igra 15. i 16. koji je naravno sad pomeren na 12. što pravi problem trenerima i kondicionalnom treneru u tom nekom mini ciklusu priprema za tu prvu utakmicu, ali sad konačno znamo da se to startuje 12. pa oni mogu da sprovedu
svoje treninge. Ono što je najbitnije je da se igrači povređeni vraćaju i da mislim da ćemo za prvu utakmicu da budemo 100% svi igrači kompletni. Nadam se da ćemo da ostanemo do kraja. Mislim da ćemo biti najjači u trenucima kada to bude najpotrebnije. Mislim da smo to ove sezone pokazali u više navrata i na kupu i pre kupa u nekim bitnim utakmicama i nemam nikakve sumnje da ćemo završiti sezonu onako kako svi želimo, je to da uzmemo još dve titule. Da, ja ti želim mnogo sreće tebi i svima u klubu, da ostanete zdravi pre svega. Eto, hvala možda puno. Na to se nekako i svela sezona, čini mi se. E sad za kraj, spomenula sam ti Fit Physio, ako ti treba oporavak, vidim da držiš jastuhe za leđa sve vreme. Za lumbalni ovaj deo iz... Ili ako ti treba pomoć sa kolenom da se vratiš to pre na treninge. E sad, na kraju emisije uglavnom prikupljamo potpise svih naših gostiju, tako da će se priključiti ovoj, za sada maloj, ali odabranoj grupi ljudi dobro, koja se ovde potpisuje. To će staviti neki mali potpis, ali pretpostavljam bit će ih puno. Pa dobro, da, uzet ćemo i novu loptu, verovatno, umeđu vremenu, tako da biraj pored koga ćeš ako možeš da prepoznaš ovdje potpise. I hvala ti što si bio naš gost, što si podelio sa nama neke svoje iskustva. Nadam se da smo uticali makar novi deo roditelja na koji se odnosi onaj uvodni deo razgovora. I to je to, nadam se da ćeš nas pratiti. Hvala puno. Hvala.